Ali samo te teram da budeš gore zato što svi znaju jebote da tako ne može da se zatrudi. Jo, Martine, sreća pa si lepa. Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Urednih šota! Znate da su naše teme inače tako malo škakljive, ali danas imamo posebno škakljivu temu, ali ne iz razloga da bi ona bila tabu tema, već iz razloga što zaista smatramo da dosta vas ima problem i da ne zna neke najosnovnije stvari koje se tiču seksa. Kao što smo već nekoliko puta rekle, čega se pametan stidi, budale stave na YouTube, tako da i ovaj put se bavimo zanimljivim stvarima i odgovaramo i u stvari rešavamo neke dileme i možda pitanja koje imate u vezi seksa, a ne smete da pitate roditelje, tetku, strinu ili koga god. Dakle, ovo jeste kontroverzna tema i tema o kojoj se zapravo jako malo priča, ali nije nešto čega treba da se stidite, nije nešto što je nenormalno, što niko na svetu ne radi, te smo mi odlučili da ovako spojimo najosnovnije informacije u jednu epizodu za koju smatramo da bi mogli da bude vama od koristi. Prva stvar što se tiče keksa, zvaćemo ga keks, jer želimo monetizaciju, možda imamo i mlađe publike, tako da vi uživate priče o keksu, a ovi stariji o... Da. O čokoladi. Tako da, je, prva stvar je da morate da budete emotivno zrele za ulazak u svijet keksualnih odnosa. Ne, to ne znači da imate dovoljno godina ili da napravila sam 18 pa sada ja to mogu. Apsolutno. Ili svi ostali su to uradili, sad je vreme i meni. Znači, kada ste dovoljno zrele, odgovorne za svoje postupke, da znate šta želite i da ta vaša želja nije izazvana društvom ili bilo kojim spoljnim faktorom, nego isključivo vašom željom. Onda možete da uplovite u svet keksualnosti. Iako smo puno puta pričali o tome da nema potrebe da vas neko prisiljava na to, čak ni društvo, čak ni neki pes i nešto što bi trebalo po svim normama da se desi u neko određeno vreme, vi morate, ponovo kažemo, da oslušate sebe onda kada ste vi sposobni, spremni i zreli. Pričala sam sa mamom, sve mi je objasnila što se tiče seksa, pčelica i ostalo. Sada kad ja to znam? Sad ste to radili, Bože, ja to sve znam već ima, tamo od petog razreda sam ja imala taj razgovor, ja to sve već znam. Dobro, kako? Ajde, Bože, ti sve već znaš kako. Šta kako? Kuc, kuc, dobar dan, ja sam gospodin Roda, evo beba, hvala, prijatno, uživaj, hoćete neki keksić? Ne, okej, čao. Šta? Smatra kao gospodin Roda, šta pričaš te? Rode donose bebe. Kupusići rodići bebe, rode donose bebu. Šta ti misliš? Seks. Jona, seks. Druga vrlo bitna stavka kod keksualnih odnosa jeste osnovno predznanje sa kojim treba da uđete u takvu vrstu odnosa. Dakle, postoji određeno predznanje bez kojeg ne možete. Koliko keks može biti lep i ukusan, toliko može biti problematičan zato što može da dovede do neželjene trudnoće, raznih bolesti i nekih neprijatnih iskustava koje jednostavno niko ne treba da doživi. I tako u tom smislu bitno je da imate informacije, jer ako ste dovoljno obrazovani, ako znate šta radite, do ovih situacija ne može da dođe. Sa druge strane, ako dođe, šta sad da vam radim? Suđeno. Ali ako vodite računa o sebi, vodite računa o partneru, ne može da dođe do ovakvih situacija i zato je važno da znate sve. S kojim predznanjem se ide u kafanu? Ili ti u krevet? Da se jede keks. Što se tiče jedine apsolutno sigurne opcije, ako želite da se zaštitite, to je apstinencija. Međutim, ako niste toliko hrabri i sposobni... I želite da idete na dijetu, pošto je to keks. Onda postoje neke najosnovnije stvari koje treba da znate. To su da postoje kondomi kao najosnovnije sredstvo kojim se štitite. Čini mi se da je 99% taj neki postotak, tako Marko? 99% nešto. Tako nešto, kojim se štitite od neželjene trudnoće i polnih bolesti, dakle to je ono što vam mi preporučujemo.
I postoji ono što mi u žargonu nazivamo pilula, a to je, to su dakle kontraceptivne pilule koje žene piju 28 dana u mesecu između ciklusa, i to je ono čime takođe možete da se zaštitite. Takođe ne 100%, tako da jedini siguran put je, deco, nemojte jesti keks. Naravno, moramo da napomenemo da sve ovo treba da vam objasni lekar i da mi nismo u tom smislu stručne, ali imamo iskustva. Čekaj, pogledamo na aplikaciju još jedno. Šta ti je? Šta si se... Ma, čekaj, stane vidim jedno. Šta je bilo? Ljubavi, kasni mi. Kasni mi 15 dana mi, kasni, ubiću se! Ko kasni? Znala sam da smo trebali da koristimo konvert, ti kažem! 15 dana mi kasni, šta ću sad? Bože, Milena, što se nerviraš ti? Pa nema šanse da se... A šta da radim? Pa kako, kako si mogla da zatrudiš kad si bila gore? Molim. Pa, ja te samo teram da budeš gore da ne bi mogla da zatrudniš. Samo te, dobro, i zato što se to mogu dobro izgleda, ali samo te teram da budeš gore zato što svi znaju jate da tako ne možda se zatvoriti. O, Martine, sreća pa si lep. Mi vam dođemo kao starije sestre od kojih ćete čuti najosnovnije stvari, a vi onda dalje možete da izguglate, da pitate svoje stari sestre i tako dalje. Naravno, nekada se desi da iako se štitite, dođe do situacija gde recimo kondom može da pukne, i zato postoje i druge vrste zaštite od neželjene trudnoće pre nego što bude prekasno, a to je takozvana pilula za dan posle, ili ti pilula koja se pije do 72 sata nakon odnosa. Ova pilula može da izazove velike hormonske promene i zato pažljivo je koristite i nemojte često da je koristite. Mislim da je čak ograničenje da ne sme više od jednom godišnje da se popije, i ovo svakako ne preporučujemo. Nemojte je uzimati, znamo za dosta slučaja gde devojke uzmu pilulu za dan posle jer eto, iz nekog njihovog straha, a koji nije realan zapravo, jer može dovesti do velikih hormonskih poremećaja. Ono što je jako bitno i mislim da obe to podvlačimo je da pre ulaska u seksualne odnose morate da odete kod ginekologa za devojčice i kod urologa za dečake. Znamo da nije prijatno, i čak ako ne odete možda pre na konsultacije, neophodno je i apsolutno 100% potrebno da odete nakon prvog seksualnog odnosa. To su jako bitne stvari koje devojke danas zanemaruju i misle da je to nešto što eto ne mora. Apsolutno mora. Ove stvari morate voditi o sebi računa, o svom zdravlju, i ove stvari nisu za zezanje. Ukoliko se plašite ili imate bilo koju vrstu straha, najbolje drugarica za ruku, ili možda čak i sa svojim dečkom, pratite jedno drugo, idite i jednostavno završite taj pregled, zato što znači, i pre svega treba da poštujete sebe, svoje zdravlje i da vodite računa da biste na kraju krajeva mogli da imate lep keks i da u njemu uživate. Traje 5 minuta, malo je neprijatno i gotovo. U redu, kada ste imali prvi put seksualne odnose? Dakle, bilo kakve seksualne odnose sa drugom muškom osobom? Sa 20 godina. Šta se tu, u stvari, šta se računa? Znači, bilo kakav seksualni dodir sa drugom osobom, telesni, bilo kakva seksualna radnja... Sa 18. Okay. 18. Ako okay. Se sve računa. Absolutno. Bilo kakav... Dakle, bilo kakav vid odnosa sa... Sa 18. Sa 18, okej. Okay. Se računa ako je... Dakle, bilo kakav, da li je ruka, noga, nebitno, ne pitamo to, ne ulazimo. Dakle, bilo kakav seksualni odnos sa osobom muškom... 17 i po. Je li to tvoj konačni odgovor? 17 i po. Okej. Okay. A samo muško? Ne postoje pravila u keksu. Keks može da bude... i sa čokoladom i bez čokolade. Možete da ga jedete prepodne, možete da ga jedete popodne, uveče, kad god to poželite. Ali niko ne može da vam kaže koji je pravi način da jedete svoj keks. Apsolutno nemojte da mislite da postoji ikakvo pravilo u jedanju seksa. Dakle, pravila su vaša. Vi ih utvrđujete sa partnerom, na kraju krajeva vi ih sami utvrđujete u odnosu sa nekim, i to je ono što morate da znate. Niko ne može da vam kaže čemu vi treba da uživate dok jedete keks.
Isto tako, postoje filmovi sa ovim sadržajem, keksalnim, i oni nisu nikakva norma i nikakva pravila, prosto su bili inspirisani, snimili su ono što njima odgovara, to ne znači da se nešto tako radi, da tako treba i da svi to moraju tako, i to morate da shvatite. Oni jesu inspirativni i poučni, ali ne znači da sve to mora baš tako da izgleda. Dođemo! E, alo, to ne ide tako, gde si ti rastao? Šta? E, služe ovako. Znači prvo, dođeš po mene kući. Poznaš moju majku. Dobro. Dođeš po mene, odvedeš me na večer. Na večeri smo na 2 sata, ja poručujem neki biftekčić, jedan martini, popijemo to, malo se prošetamo duž reke. Onda me vratiš kući. Sutra me zoveš da vidiš kako sam, da li sam se lepo provela. Onda uveče dođeš pred moju zgradu, malo mi sviraš srenadicu neku, da se ja to raspilavim, da ti kažem možda možeš da se popeš kod mene na kafu. Onda gledamo film, sat i po sat do 45 minuta, ne znam kako tačno traje. Onda eventualno možeš, možda da me zagrliš. Kad se grlimo tako, kad meni bude fino, toplo i mekačko, možda ti dozvolim da me poljubiš, a onda sve to što ti misliš da ide. To tako ne ide. More, marš, bro, p***u materinu, i ti tu luda žena, bre, idem kući da te gledam filmiće, bre, ti nisi no... E, žene, p***, ti sve. Tako ide. Koji su razlozi, znači, koji razlozi nisu dobri da uđete i krenete da jedete keks? Pre svega, keks se jede onda kada vi to želite, kada ste gladne i kada morate da dobijete keks. Tada se uživa u keksu, on se jede i onda bude mnogo lepo. Sa druge strane, razlozi koji nisu i ne potiču od vas samih, tačnije ne od vaše žele da jedete keks, nego jer vam je vaš dečko rekao da je vreme za to... ili svi oko vas su to uradili. Tako da vrlo dobro morate znati iz kog razloga stupate u te odnose i oni nikako ne smiju da se zasnivaju na drugoj osobi ili ti vašem partneru, moraju poticati samo od vas i nema posle kajanja kad već pojedete kutiju keksa. Jesi bila kod Martina? Mm-hmm. I šta je to radio? Ali mislim, ono, nije bilo ništa malo da čisto ja to virnem, gvirnem, da im šta se radi. A nisam ništa specijalno, samo su, malo smo, šta, malo smo... Milana, kako ništa specijalno, to je apsolutno seks. Ne, šta je to sa rukom, ajde, nemoj ti maybe... Dobro, posle smo prešli, malo smo... A malo, samo malo, nije, to se ne računa, to šta? Nije... Ne. Če gluposti, molim te, to se cvira. Onda smo... A malo, ali dobro, to je... Ti bre, normalna žena, kako ništa niste radili, sve ste to uradili, obrnuli ste pun krug, šta ništa... Ma ne, sve pa malo, to se ništa ne računa, to nije, nije to. Tek će biti glavno ja... Čekaj, je bilo zada... Ili... malo, ali onda se on malo povuku, pa sam ja onda ušla onako, pa sam se... A da, onda se... A onda se ne računa. To ti kažem, nije nima. Mm-hmm. Ono što je jako bitno da zaključimo cijelu ovu keksalnu priču jeste da se keksa ne treba stideti. On je nešto lepo i kada se dve osobe vole ili druže, može da bude jako uzbudljiv, može da bude poučan, može da bude vrlo zdrav za vas, zapravo on jeste zdrav za vas, onda kada do njega treba da dođe. Tako da nemojte se stideti, nemojte se stideti da o tome pričate sa vašim drugarima, roditeljima, lekarima. To je nešto što svi na svetu rade i to... Na kraju krajeva tako ste nastali. Tako, tako da nema stida i nema kajanja, samo odgovorno pristupite svemu i uživite u keksu. Mi se nadamo da ćete naći nekoga ko voli isti keks kao i vi i ko uživa na isti način u jedanju keksa i da će vam biti mnogo, mnogo lepo. A do tada jednostavno isprobavajte različite ukuse. Eksperimentišite. A zna se da uz keks ili posle keksa najbolje idu šotovi. Živjeli. Gde je taj keks? Ukoliko vam se svide ovaj video, obavezno ga lajkujte i dole nam pišite u komentarima ostala pitanja vezana za keks. A za vas imamo posebnu poslasticu ovoga puta, to je da je neko vama vrlo poznat otvorio svoj YouTube kanal i dok smo se mi provodili u Sarajevu, svo troje,
onaj treći je napravio svoj vlog koji možete vidjeti ovdje ili bit će linkovan dole u opisu. U opisu su linkovi za naše ostale društvene mreže i tamo nam zapratite, volite nas, jedite keks, a mi se vidimo sljedeće nedelje sa novom temom. E, alo, alo! Čekaj, nisam počela. Aha, treba čekati. Odma ona tera, jebote! Tera, Đurđo! Čekaj, stani. Ok. Dođi, moz! Ok. Ok. Može? Ure, marš bre u p***u materinu i ti tvoj... E, buda žena, b***i! Ona je otišla odavno. Mislim, malo smo samo... Znaš, malo smo samo... Sve nismo ništa pretjerali, samo smo malo... Malo smo... Zveca, ne gotovo za ne možeš ni šapiće, ništa. Ajde. Aha. Pazite sad. Malo smo... Možeš čutat će me vrijedi. Ajde. Ne možeš, ja osjećam da ne možeš. Osjećam. Ajde. Ako ne znaš kako se... Ajde. Mislim, samo malo. Sijem preskoči vojske, sad ili? Ne, mogu.